Evo oni televizor ajde, pregoreo kad ovaj... pevam ja. Ajde, Miki Miću, ajde. A? Ajde. Hej, Miki, Miki moj, imaš lepo telo, super ti je stas, Bog tebe ću, Mićo, izgubiti glas. Gleda, brže, brže, smijali brže. Ste me, e, pa izgubili ste me, ja mogu i bez televizora, ugasi, brate. Kosa ajde. Ti je crna, okice zelene. Ajmo od početka. Ajde. Hej, Miki, Miki moj, sve bi imaš... Lepo pa telo, su... Pa ti ne stani na meni, pa moraš ti da naučiš! Ma ja ću po tebe! A ovako ako čekaš ti mene godinu dana će me čekaš. Ako misliš da padeš boz mene, zajebi! Ajde.